Trenutak koji je pre 4 godine izgledao dalek i nemoguć, pokucao je na vrata učenicima ugostiteljsko-turističke škole. Maturanti su se dugo pripremali i birali odevne kombinacije, najbolje šminkere i frizere za najlepši dan u životu. Zdravo, koliko dugo si se spremala za matur? Pa možda 2-3 nedelje. A koliko je trajalo šminkanje, frizura? Pa možda par sati samo. Odakle ideja za haljinu? Malo Pinterest, Instagram i tako. Šila si, jel tako? Da, naravno. Ko ti je pomagao? Mama, drugarice i mamine drugarice. I jel ti ovo prva ovako neka velika svečanost? Jel se raduješ? Naravno da se radujem, ali nije prvo, imali smo već jednu maturu. Gde ti je pratnja? Nemamo pratnju, nemamo dovoljno dečaka. I kakav provod očekuješ? Pa prelep, zato što nam je ovo posljednje večer da smo zajedno, tako da ne sumnjam da će biti lepo. Šta dalje? Vidjet ćemo. Ćao devojke, koliko dugo ste se spremali? Jeste šile haljinu? Obe smo šile. Ja sam se spremala jutros od 11. I od 2. Koliko dugo je trajalo šminkanje i feniranje? Sve po sat vremena. Da, sve po sat vremena. A koliko dugo već spremate, mislim, tu viziju koju ste sad spravili u delo? Možda 2 meseca. 2 meseca, da. Kakav provod očekujete? Super, iskreno. A gde vam je pratnja? Ne znamo ni mi. Tek se skupljamo, tako da naći ćemo ih. Koliko dugo si se spremao za matur? Pa možda nedelju dana. Ko ti sve pomogao? Pa pretežno sam. Jesi šio delo ili si ga kupio? Kupio, već ga. I kakav provod očekuješ večeras? Pa lepo. Za koga je cveće? Za drugaricu. Koliko si se ti spremao za matur? Možda 2 sata. Jel tebi neko pomagao? Pa on pomagao, mi išli smo zajedno. A kakav ti provod očekuješ večeras? Fenomenalno. Lud i nezaboran. Da. Koliko dugo si se spremao za matur? Za maturski ispit ili za... Pa i za jedno i za drugo. Pa, boga mi, trebalo je, trajale su pripreme. Kakav provod očekuješ večeras? Boga mi, očekujem ludnicu. Ko ti je pomagao u izboru odela? Isključivo majka. I jesi zadovoljen? Ja sam prezadovoljen, vidjet ćemo kako kažu ostali. Gde ti je pratnja? Čekamo. Koliko je trajalo šminkanje i frizura? 2-3 sata. A haljinu si šila? Ne, kupila sam. Ko ti je pomagao u odabiru? Sestra i majka. I kakav provod očekuješ večeras? Provod, fenomenalan, lud i nezaboravan. Koliko dugo si se spremala za maturu? Pa nekih možda mjesec dana. Šminka i frizura, koliko sati je to trajalo? Pa šminka sat vremena i frizura sat. Jesi li zadovoljna u odabiru, ko ti je pomagao? Da, drugarica. Znači, šila si? Da. Kakav provod večeras očekuješ? 10/10. A šta posle srednje? Fakultet bezbednosti. Ko ti je pomagao u odabiru odela? Roditelji. I kakav provod očekuješ večeras? Super. Nadamo se da će biti super. Jel planiraš nešto posle srednje? Pa da radim, možda budem pauzirao godinu, pa da idem na višu školu. A pratnja gde ti je? Sad treba da se nađemo. Kakav provod očekuješ večeras i koliko dugo si se spremao za maturu? Savršen provod, spremao sam se 10 minuta. Ko ti je pomagao u odabiru? Kolega. I gde ti je cveće za pratnju? Dao sam već. Jesi. Pratnje, da. Dobro, a šta posle srednje? Posle srednje, pa ne znam, vidjet ćemo. Još ne razmišljamo o tome. Večera samo uživanje? Da, pa ćemo onda da razmišljamo. Thank you.
Nakon fotografisanja kod tople vode, usledila je svečana dodela diploma i proslava maturske večeri u kristalnoj sali hotela Cepter. Direktorka ugostiteljsko-turističke škole Jelena Čeperković pohvalila je sve učenike 71. generacije koja je spremna za nove izazove. Sa ovom generacijom mi otprilike zaokružujemo negde 10.000 učenika koji nose diplomu ugostiteljsko-turističke škole. Od vremena korone pa do danas mi pravimo, da kažem, jedan zajednički događaj gde objedinjujemo i matursko veče i uručivanje diploma. Na početku će biti, da kažem, onaj ceremonijalni deo gde ćemo se predstavnici lokalne samouprave i ja obratiti maturantima, zatim ćemo nagraditi najbolje po obrazovnim profilima. Naš pravilnik nalaže da moramo da proglasimo i najboljeg na trećem nivou, pa zatim najboljeg na četvrtom nivou školovanja i na kraju učenika generacije koji će naravno kao i svake godine dobiti vrlo vredne nagrade. A to je od škole laptop, škola ima svoju fondaciju pa će dobiti 25.000 dinara novčanu nagradu, od lokalne samouprave također novčana nagrada i naravno ona je i Vukovac, tako da će dobiti i Vukovu diplomu, naravno knjige koje uz to sleduje i pohvalnicu njegovog kraljevskog visočanstva, prestolonaslednika Aleksandra, gde će se za eto desetak dana biti i na Belom dvoru gde će dobiti tu ovo priznanje. Đak generacije Anastasija Stanojević. Moje putovanje kroz srednju školu na početku je bilo teže, dok sam se prilagodila i sve, ali kasnije se teklo kako treba i kraj je stvarno bio odličan, zadovoljna sam svojim uspehom. A posle škole ću upisati fakultet u Kragujevcu, ekonomski, tako da ću nastaviti turizam. I definitivno mislim da treba da upišu ovu školu iz razloga što se ovde uče ne samo lekcije, školske lekcije, već i životne lekcije, priprema se za život i ima dosta prakse i druženja i putovanja i iz tog razloga mislim da bi svi trebali da upišu ovu školu. Učenice ugostiteljsko-turističke škole priredile su recital kao i pesmu uz koju su svi igrali. Do kasnih sati maturanti su uživali i evocirali uspomene koje će ih sigurno okupljati narednih godina.